Ja sam klošar, u Venus se fiksam, ne vozim BMW-a nego BMX-a, što ukroz sam na telepu ispred Obelixa. Nemam para nikad, više ne znam šta su pare, ispred radnje grebem se za pivo i cigare. Misliš da me tucaš? Dođi vamo da te sastavim sa crnom zemljom, pičko jedna pijana, bre. Prvo mi nismo izgubili kuću, nego sam ja kuću srušila do temelja. Lagano povlači. Jebaću te. おいミスター、優しくして優しく服を脱がせないで感じる。ああ、本編生へ弁